Sponzor emisije Kapa Miloš. Rođena sam 1942. godine u Uroševcu na Kosmetu. Moji roditelji su zbog prilika na Kosmetu morali da pređu u Srbiju i ja sam imala 14 meseci kada smo prešli u Ćupriju. U Ćupriji sam završila osnovnu školu i posle toga sam godinu dana provela u Beogradu. U Jagodini sam završila gimnaziju, posle gimnazije upisala medicinski fakultet u Beogradu i posle toga sam radila u ambulanti broj 2 u Jagodini kao lekar opšte prakse 7 godina. Iza toga sam dobila specijalizaciju iz fizikalne medicine i rehabilitacije i kad sam se vratila, osnovala sam odeljenje za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Taj put osnivanja odeljenja bio je prilično naporan. Ja sam pre toga obišla neke centre u Švajcarskoj i nastojala da ipak ta saznanja prenesem ovde. Međutim, s obzirom da sam bila mlad lekar, sad sa ove distance kad gledam, razumem našeg tadašnjeg direktora koji baš nije imao neko veliko poverenje da mi dozvoli da ja sve uradim onako kako sam zamislila. Ali mislim da sam to svoje poverenje opravdala i da sam organizovala odeljenje. Svojevremeno je naše odeljenje zaista bilo najlepše od Beograda do Niša. Istorija porodice Šaranović je zanimljiva i vi ste mi u nekoliko segmenata u pripremi za ovu emisiju pomenuli čisto neke tek delove. Čime se bavio vaš otac? Moj otac je bio književnik i sudija. On je u Ćupriji započeo svoj radni vek, pre toga su bili u Skoplju jedno kratko vreme i mama i on, međutim morali su da napuste Skoplje i u Ćupriji je radio izvesno vreme, a pre rata još i kao student on se bavio književnim radom, izlazili su mu feljtoni u politici, kratke priče i mi smo ta njegova dela prikupili tako da pre izvesnog vremena, pre 10 godina, Milovan Bogavac, književni kritičar i književnik, je prikupio ta dela i izdao je. Posle Skoplja, pošto su bili primorani ili da promene prezime ili da ostanu u Makedoniji za vreme rata, oni su napustili Makedoniju i otišli u Uroševac. Tamo sam se ja rodila 1942. godine i međutim tata nije mogao da se zaposli s obzirom, zna se kakve su prilike bile tada i oni su pošli trbuhom za kruhom. Prijavili su se u Ministarstvo zdravlja, mama, a tata se prijavio u Ministarstvo pravosuđa. I ponudili su im Beograd, međutim ratno vreme, oni su to odbili. Ponudili su im Niš, oni su rekli pa vetrometina istoka i zapada, nećemo ni tamo. Ponudili su Leskovac, oni su rekli pa mi sa juga dolazimo, nećemo ni tamo. Hoćete Ćupriju, a šta ima u Ćupriji? Pa ima fabrika šećera i oni su mislili da je to neki velegrad sa razvijenom industrijom i odluče se za Ćupriju. Međutim, kad su dospeli na Ćuprijsku stanicu i fijakerom do centra grada, kroz Prašljevu bivšu ulicu JNA, oni su videli šta su uradili, gde su došli, ali bilo je gotovo. I tako su počeli da rade u Ćupriji. Mama je prvo dobila mesto u Jovcu, u selu Jovcu, i tamo je bila godinu dana, a posle je prešla u Ćupriju. Ja sam ostala rano bez oca, imala sam 4 godine,
Mama je nastavila da radi u Ćupriji, u odelenju hirurgije Ćuprijske bolnice i tamo je radila nekoliko godina, međutim iz određenih razloga, a i ovde se razvila fabrika kablova, već je počela sa radom, oni su tražili hirurga. Mama je radila na odelenju hirurgije i hiruške poslove, međutim nije završila specijalizaciju i oni su ponudili da je stipendiraju. Otišla je u Beograd, ja sam godinu dana bila zajedno sa njom u Beogradu i onda smo prešli u Jagodinu 52. godine i ovde je ona oformila odelenje hirurgije. Moram da vam kažem jednu interesantnu stvar, mislim ja sam uvek polagala tako na civilizacijske vrednosti i slavilo se 40 godina od osnivanja hiruške službe. Mama je u to vreme već bila umrla, to je bilo otprilike godinu dana posle njene smrti i mene pozovu na taj sastanak i naravno iz pijeteta prema toj grani kojoj je ona pripadala, ja odem na sastanak i doživim jedno strašno razočarenje. Ime organizatora i osnivača službe hirurgije uopšte nisu pomenuli. To je za mene bio jedan strašan šok, jedan tako emocionalno strašan pritisak. Ja sam ipak dostojanstveno izdržala do kraja i ostala na tom sastanku. Međutim, kako sam ušla u kuću, ja sam grunula u plač, što uopšte meni nije svojstveno. I moj sin koji je tada bio student, on se prosto uplašio, dečku, pa šta ti je mama, šta ti je, rekao čekaj. I posle pola sata zvoni telefon i javlja se gospodin Bogavac. I on ovako je počeo, gospođa Teodora, knjiga vašeg oca je izašla iz štampe i ja ću vam je sutra poslati. I ja sam se odjednom nasmejala i rekla sam, a moji roditelji su besmrtni, oni su kao ptica Feniks, niču iz pepela. I eto tako, neke interesantne stvari se stvarno u životu dešavaju. Prosto samo još čini mi se da jednu stvar nismo u ovom razgovoru pomenule, a to je istorija ove kuće. Pa, znate kako, mama je dobila stan u glavnoj ulici, znači kadrovski stan u Novogradnji, međutim, Korojevići koji su želeli da uđu u nove stanove i tako dalje, a ta zgrada samo što je bila sazidana i tadašnji šef unutrašnjeg odseka je hteo da dobije stan tu, pa bez obzira koji stan, iako su svi stanovi bili zauzeti. I onda su, nekako je moja majka imala najmanju porodicu, samo ona i ja, i onda su je pitali da li bi ona prešla ovde, u ovu zgradu, i ona je došla, pogledala, to su stvarno je divna zgrada, zgrada je vrlo značajna. Nju je projektovao arhitekta Urban, Franjo Urban, koji je vrlo poznat. I međutim, to je bilo zapušteno, jer su se tu menjali institucije i stanari i tako dalje, i to se sredilo i njoj je bilo blizu tu, blizu je posao bio i tako dalje. Kasnije, rekla sam da držim do tih civilizacijskih vrednosti i do tradicije. Smatram da na tradiciji sve počiva i da na tradiciji u stvari treba da gradimo budućnost. Mnogo je bilo aspiracija da se ova zgrada ruši, da se tu napravi neka novogradnja, pa čak i sad skoro, pre nekoliko meseci je napravljen regulacioni plan ove zone koji predviđa 3 solitera. Zamislite 3 solitera u delu gde je klasicizam, iza biblioteke koja je jednospratna zgrada, vire 3 kule. To je, mislim, strašno rušenje ambijentalne celine. Ja sam bila na tom sastanku i obrazložila sam da ova zgrada najverovatnije da će biti pod zaštitom spomenika, odnosno spomenika kulture, ali kao ambijentalna celina, ne od istorijskog značaja, i tako da je taj plan otpao. Vaše školovanje, koje je rezultiralo kasnije završetkom medicinskog fakulteta, je krenulo baš iz ovog školskog dvorišta, iz ove Ćuprijske osnovne škole. Pa na početku, kako ste vi uopšte, kakva je vaša veza sa Ćuprijom? Moja porodica Šaranović doselila se u Ćupriju 1944. godine, ja sam imala svega 14 meseci. Mama se zaposlila i radila je u medicinskom centru, odnosno u bolnici Ćuprija, na hiruškom odelenju, a tata je radio u sudu jer je bio pravnik i književnik. Nažalost, tata mi je umro kad sam imala 4 godine i mama me je od babe dovela ovde, tako da sam ja moje školovanje započela ovde u Ćupriji, osnovnu školu.
i tu sam imala dosta drugarica, dobro su me primili. Moje detinjstvo je bilo dosta bezbrižno jer se mama jako trudila da ne osetim nedostatak oca i dosta je polagala i na moje usavršavanje i na uopšte obrazovanje. Vi ste u Ćuprijskoj osnovnoj školi, jel da, koliko ste dugo bili i kako je školovanje bilo tada? Pa školovanje je bilo tako da su se 4 razreda osnovne škole, ovde smo osnovnu školu imali, znači, posle toga smo prelazili u gimnaziju, ja sam završila 1. razred gimnazije, odnosno sadašnji 5. razred osmogodišnje škole, a onda smo prešli u Jagodinu i tamo sam završila u Beogradu 6. osmogodišnje i od 7. nadalje bila sam u Jagodini. I kakva je Ćuprija ovako varošica bila u to vreme? Pa da vam kažem, ja sam kao dete Ćupriju doživljavala sa dosta nostalgije, jer sam osjećala nedostatak oca. Valjda dete u tim godinama to najviše i osjeća. Međutim, kažem vam, dosta su me lepo primili, imala sam drugarice, imali smo u komšiluku dosta dece, pošto smo stanovali preko puta parka u Ćupriji. Morava je bila blizu, leta smo provodili na Moravi i tu sam naučila i da plivam. Tako da je moje detinjstvo bilo prilično bezbrižno, mada malo naporno, jer rekla sam vam, mama se trudila da ja dobijem jedno šire obrazovanje, pa sam već u to vreme sa 6 godina išla na časove klavira kod profesora Jovana Rakića. Onda sam išla na časove francuskog, a to je bilo, ovo je centar Ćuprije, a Madame Pleško, kod koje smo išli na časove francuskog, moj brat od tetke, sestra od tetke i ja, stanovala je u fabrici šećera, u krugu fabrike šećera. I tako da smo mi, to su bile ovako dečije dogodovštine, ona je bila jako dobra kod njih jer moja tetka je imala 4 dece i onda bih se zaigrala pa se često to završilo i batinama. Koliko je bilo dece u to vreme koje su išle na časove francuskog i časove klavira? Pa malo, mogu da vam kažem. Pogotovo to je bilo ono posleratno vreme kad se na neki način to smatralo i nekim ovako znakom nekog negativnog prestiža, jer je takozvana reakcija osuđivana. Vrlo hrabra žena i zaista se trudila da ja dobijem jedno lepo obrazovanje koje će mi kasnije kroz život koristiti. Onda sam išla, sportu se polagalo dosta značaja i mi smo išli uglavnom sva deca u Partizan, to je Sokolski dom bivši, u blizini zdravstvenog centra, odnosno Doma zdravlja, i tu smo takođe dobili ovako jedno obrazovanje i u pogledu baleta. Balet je vodila Čehinja, poznata tetka Manja, i mi smo često odlazili tamo i imali čak i neke uspehe na takmičenjima. A da li danas poznajete neke od, možda nekog od te dece koja se sa vama družila kad ste bili mali? Da li se čujete i da li se viđate? Kako da ne, družim se sa mojim drugaricama, to su bile Ljubica Tasić, u Beogradu je Dubravka Miletić, doktor Voja, neuropsihijatra, on je isto moj školski drug, tako da puno je njih ostalo u Ćupriji, ali mnogi su otišli i za Beograd. S obzirom da je vaša porodica gotovo isključivo ima tu tradiciju lekara, jeste li vi voljeli da upišete medicinu ili ste to prosto morali da upišete, da nastavite tu tradiciju? Pa to je zanimljivo pitanje. Ja sam voljela, moja majka nije voljela. Moja majka se bojala da je to isuviše naporan posao za mene, jer ja sam ipak bila dosta nežna i insistirala je da upišem filozofski fakultet. Međutim, ja na medicinu nikada nisam gledala sa neke negativne strane, da je to težak posao i tako dalje, tako da sam upisala medicinu upravo iz ljubavi prema tome, a u toj ljubavi je doprinela ona i njen rad. I upisala sam medicinu i završila, i po završetku medicine odmah sam se zaposlila ovde, ne odmah, boga mi. Malo je bilo muke oko toga, jer u to vreme je bilo dosta lekara. A pošto sam se ja udala pre toga, onda je mama stalno insistirala da diplomiram što pre. Eto, nema mesta, svi čekaju mnogi i tako dalje. Ja sam rekla, ništa ti ne brini, svako sa svojom srećom, i stvarno.
kad sam završila studija, tad je naprotiv bila velika jagma i potražnja za lekarima i ja sam se posle mesec dana čekanja zaposlila. Pošto sam ja bila jedinica, ona je želela da ja imam porodicu i da se, pored posla kojim ću se baviti, posvetim i svojoj porodici. I jednog dana je sela i rekla je, da li ti hoćeš da imaš porodicu? Rekao, kako da ne, pa ja sam sama bila i večito sam želela da imam brata ili sestru. I pa onda je rekla, izbriši hirurgiju i ginekologiju, ja kažem ne, mene i ne interesuju. I onda je u Ćupriji izašao konkurs za fizikalnu medicinu i ja sam se prijavila na taj konkurs upravo iz razloga što niko nije konkurisao. I šta se desilo? Iz lokalističkih razloga oni moju molbu uopšte ne reše. I mogu da vam kažem da je nikada do tada, stvarno nisam pitala pacijente šta rade, kojim se poslom bave, da bi iskoristila to. Za mene je pacijent bio po imenu i prezimenu i po dijagnozi. I jednog dana kad sam trebala da idem u Ćupriju, pacijent me jedan pita zašto idete. Ja sam rekla idem jer ovde nemam mogućnost da dobijem specijalizaciju i on je rekao sačekajte nekoliko dana, politika je uvek rešavala neke stvari. Sačekajte nekoliko dana i mi ćemo se videti. Ja nisam imala pojma ni gde radi ni sve, međutim on je bio u komitetu, u našem komitetu zapravo gradskom i kad sam se vratila iz Ćuprije, posle nekoliko dana mene zove direktor i kaže vi se interesujete za... Pa ja se već duže vremena interesujem, dobit ćete. I tako je raspisan konkurs i dobila sam specijalizaciju iz fizikalne ovde u Jagodini. Da li je postojalo ovo odeljenje fizikalne terapije odnosno u vreme vašeg dolaska? Ne, nije postojalo odeljenje, mada je postojala velika potreba, jer ovde je dosta bilo traumatologije, fabrika kablova, neobučeni radnici, tako da je dosta bilo povreda i postojala je potreba, jer je bilo do tada odeljenje samo u Ćupriji, ovde ne, i mislim da je opravdalo to, jer mi je stvarno mnogo pacijenata imalo. I kako se je to odeljenje razvijalo vremenom? Pa, mogu da vam kažem da sam dosta napora uložila u to. U početku direktor jednostavno nije imao poverenje, jer dolazi jedan mlad lekar koji ima dosta ambicija da to odeljenje bude opremljeno kako treba i mogu da vam kažem da mi je predloženo da ja u fabrici kablova razvijem službu u 2 odeljenja. Ja sam rekla ja odlazim kući, dok mi ne stvorite uslove ne vraćam se. I to je bilo u januaru mesecu, 79. godine sam završila specijalizaciju, januar mesec, strašna je zima bila, to se sećam, i početkom februara službenica s kojom sam radila u opštoj praksi kaže pa zašto se vi ne pojavljujete? Ne, rekao, ja se ne pojavljujem dok mi se ne stvore uslovi. I negde u februaru mesecu pa kaže mi nemamo nigde i na starom dečijem odelenju gore bio je ceo prostor, ceo jedan sprat potpuno prazan, ali niko od lekara nije bio zainteresovan jer je dosta bilo zapušteno. I ja pogledam, ima mnogo prostorija, ja mogu da razvijem službu i ja odmah, sad kao stvarno pravi entuzijasta, počinjem sa tim radom u uslovima gde apsolutno ničega nije bilo. I kroz godine to prosto dolazi na svoje i danas sve ovo postoji. Da, onda smo se ovde preselili. Ovde je namenski pravljeno, jer sam tako uslovila, ovde su trebale da budu garaže. Međutim, da bi mi stvorili prostor, jer bazen nije predviđen za službe ovakvog tipa. Tako da sam ja rekla, ovo je odličan prostor, molim vas, treba da bude bazen, treba da sadrži ovo, ono, i tako smo mi došli do ovog odeljenja. Eto, kako se vaša upornost i odlučnost isplatila? Pa, jeste. Ne, isplatila se građanima, a meni se nije isplatila. Postoji još jedan deo možda te vaše karijere koji vi praktično niste nikada pripadali ni jednoj stranci, ali se ne može reći da ste bili apolitični. Ne, nikada nisam pripadala ni jednoj stranci. Jednostavno, ja smatram i danas smatram da pripadam svim građanima, a ako pripadate svim građanima, ne možete da vršite selekciju. Mislim, visoko moralna ličnost, mislim da tako razmišljam. I međutim, ja sam se uključila u koaliciju zajedno upravo iz razloga što sam smatrala da kroz obavljanje funkcije vlasti, koja ne treba da predstavlja politiku, ja mogu da dam doprinos i građanstvu i gradu i
svima. Sindikat lekara i farmaceuta nastao je iz potrebe da se oformi jedno telo koje će zastupati interese lekara. Do tada praktično su do tada lekari urušavani kao elita, jer su gurani u jednu masu gde su bili svi profili. I njihove interese nije mogo da zastupa neko ko je daleko nižeg ranga nego lekar. I tako da je 1992. godine u Beogradu osnovan sindikat lekara i farmaceuta, koji je u početku punih 5 godina imao ulogu praktično borbe za demokratske principe. On nije mogao da odigra neku ulogu pravog sindikata, znači borba za materijalni interes, za zastupanje prava radnika i tako dalje, ali je odigrao tu ulogu 2000. godine kada dolazi do promene vlasti, nastaje restrukturiranje sindikata, osniva se predsjedništvo umesto predsjednika i to su predsjednici svakog regiona, ja sam predsjednik našeg regiona Pomoravlje, i mi sada praktično vodimo onu pravu sindikalnu borbu, znači za poboljšanje položaja lekara, za vraćanje. Jer moram da vam kažem da je to dosta u prethodnom periodu išlo stihijski, dosta povezano sa interesom direktora i tako dalje. Mi smo upravo potpuno samostalni i borbu vodimo na nivou do kraja. Doktorka Teodora Šaranović-Matejić je moj veliki prijatelj, a to prijateljstvo je jako dugo. Datira već odavno, negde oko 65. ili, ako me sećanje ne vara, godine. Moja baba Mica Kovačević bila je veliki prijatelj sa gospođom doktorkom Radom Šaranović, majkom doktorke Teodore, tada već poznatim doktorom u Jagodini i pretpostavljam verovatno načelnikom hirurškog odeljenja. Kasnije je svako išao u životu svojim putem, ali kako su životni tokovi nekad čudni, negde oko 95. godine ja sam ponovo bliže upoznao doktorku Teodoru Šaranović-Matejić, kada se formirala koalicija Zajedno i kada smo svi ljudi okrenuti demokratiji i borbi za bolji život i bolju Jagodinu se ujedinili i oformili koaliciju Zajedno. Ja se nadam da je građanima Jagodine poznato da je tada koalicija Zajedno u Jagodini ostvarila ubedljivu pobedu, a doktorka Teodora je bila jedan od lidera, ako mogu tako da kažem, koalicije Zajedno u Jagodini i bila je tada član izvršnog odbora Skupštine opštine Jagodina. Ostala je, kao što je meni poznato, od uvek okrenuta ka budućnosti i borbi za jednu bolju i savremenu Jagodinu, okrenuta i sasvim sam siguran bliska po opredeljenju Demokratskoj stranci, iako nije bila, ja sasvim sigurno znam, član nijedne stranke. Postoji jedna duga porodična tradicija lekara u porodici Šaranović-Matejić, od doktorke Rade do doktorke Teodore i do sina Milana, koji je takođe lekar, veoma mlad i ambiciozan, koliko je meni poznato je na specijalizaciji. Pa je moja želja kao dugogodišnjeg prijatelja te porodice da on, kao mlad i ambiciozan čovek, nadvisi u svakom pogledu, stručnom i drugom pogledu, i svoju babu i svoju majku. U toku svog rada ja sam u momentima kada osetim da moje interesovanje polako opada, znači kad dostignem neki plafon u toj oblasti, ja sam uvek išla na neko usavršavanje. Tako sam završila kurs reumatologije, zatim školu akupunkture, pisala sam radove za primarijat, imam 40 objavljenih radova i na osnovu toga sam i dobila primarijat. I tako sam videla konkurs za školu akupunkture i onda sam se prijavila i mogu da vam kažem da je to bilo toliko interesantno. Sva ta zbivanja u Budvi su bila jako interesantna. Istovremeno se održavao kurs radiestezije,
kurs bioenergije, znači uglavnom sve te alternativne grane. I mi smo imali prilike da čujemo i da vidimo Džunu Davitašvili, zatim poznatog Fileva, koji je i bioenergetičar i radijestezista, Jurišića iz Zagreba, a našu školu je vodio profesor Peđa Marić i to je bilo dosta naporno, jer je škola bila od jutra do mraka i tek uveče, posle 8 sati, znači po završetku škole, mi smo imali prilike da vidimo sve te druge aktivnosti u Budvi. Tako sam ja završila tu školu akupunkture i počela sa radom. U početku je interesovanje bilo manje, jer se ovde još i nije znalo za tu granu, u tom celom kontekstu zdravlja. I tako da sam se ja držala onoga što predviđa svetska i što propagira Svetska zdravstvena organizacija, to je 40-ak bolesti koje se uspešno leče akupunkturom. Koliko imate danas pacijenata? Pa, problem je što sada nismo u mogućnosti da nabavimo igle. Kvalitetne igle se nabavljaju iz inostranstva i ako pacijent nabavi igle, onda ja radim to u našoj službi. Doktorku Šaranović znam zvanično 11 godina. To poznanstvo datira od jednog sastanka koji se tad i desio kad sam ja počeo da radim kao mlad lekar. I otprilike tad sam stekao neke preliminarne, da kažem, prve utiske o starijoj uvaženoj koleginici, koje sam danas dopunio novim utiscima i saznanjima, jer već otprilike oko 2,5 godine zajedno sa uvaženom doktorkom. Ono što sam tad od utisaka stekao, danas sam i potvrdio još i proširio i ukratko ne znam šta bi još mogao da kažem otprilike. Sažeto u nekoliko reči da je to jedna skromna, tolerantna, uzdržana žena sa jako izraženim osjećajem za pravičnost, za pravdu, za nešto više o doktorki kao koleginici mogu da kažem otprilike sve najbolje. Njen odnos prema nama, lekarima, mlađim kolegama je takođe izvanredan. Saradnja je odlična, podrška u svakom trenutku s njene strane nije izostala. A i stručni savjeti bez ikakve rezerve su ostali do kraja izrečeni između dr. Kišanović i nas mlađih kolega. Ono što bih mogao da kažem o njoj vezano za ovu službu, ono što sam čuo iz mnogih priča i sa strane i od onih utisaka koje sam ja stekao, znači ovo sve što ste vidjeli danas u našoj službi, od prostorija, od aparata, od uređenosti, najveća zasluga pripada samoj doktorki Šaranović, jer je ona kao mlad lekar krenula sama da radi, kao jedini fizijatar u našem gradu. I otprilike za to se izborila maltene od nule, da kažemo. Znači, iz ničega se nije pošlo i ona je za vrlo kratko vreme uspela da oformi ovu službu koja, verujem, radi dobro i uopšte ne zaostaje za mnogim većim gradovima i službama u većim gradovima naše Republike. Kako je vaša veza sa srpsko-japanskim društvom i kako je počelo vaše aktivno bavljenje u okviru toga? Pa, ja sam uvek volela da putujem i to su bila putovanja koja su imala neki sadržaj.
Volala sam da obilazim galerije, muzeje, da vidim znamenitosti i kada se osnovalo društvo Srpsko-japanskog prijateljstva, ja sam se uključila aktivno u rad toga društva jer me je kultura istoka jako privlačila. A vi znate da naše pravoslavlje počiva na ljubavi, a kultura istoka na mudrosti. I obe religije su dale velika umetnička ostvarenja i uopšte civilizacijski ton svemu. A Milena je bila jako dobar organizator u društvu Srpsko-japanskog prijateljstva i 1993. godine, koja je bila vrlo kritična uopšte za nas i našu državu, jer su tada zavedene sankcije, praktično su nam bili putevi van granica naše zemlje zatvoreni. Međutim, mi smo te godine imali priliku da sretnemo jednu elitu diplomatskog hora iz čitavog sveta. Etnokulture Kanade, Japana, Kine, Kube, Meksika, Norveške, svih zemalja sveta. I mi smo zaista imali jedno divno zadovoljstvo da onaj osjećaj skučenosti koji nam je nametnut svim tim razvijemo i da praktično naša veza sa svetom bude uspostavljena. To je jedan segment bavljenja u društvu Srpsko-japanskog prijateljstva, a druge su humanitarne akcije, akcije koje su uopšte imale jedan ton zbližavanja ljudi i eto, vrlo sam bila zadovoljna radom u društvu Srpsko-japanskog prijateljstva. Niste mi pomenuli koliko vaša aktivnost u društvu traje? Od samog osnivanja društva, znači pre 15 godina, jer Japanci su tada pokazivali dosta veliko interesovanje za Jugoslaviju, a to je zemlja koja znamo da je disciplina jako razvijena, ljudi koji polažu na rad i rezultate rada i mogu da vam kažem, bilo je veoma interesantno jedno predavanje kada je bio baš iz japanske ambasade, mladi ljudi, dvoje mladih ljudi su bili kao gosti i onda smo ih pitali, a već su boravili tu 3-4 meseca i mi smo ih pitali, pa dobro, kako vam se dopada u Jugoslaviji, kako vi možete da se prilagodite ovdje? Oni kaže, sjajno, mi smo naučili duže da spavamo. Desetogodišnjica rada Srpsko-japanskog društva u Jagodini ili Asocijacija kulture Japanski kulturni centar vezuju se i za lik večerašnjeg aktera ove emisije kroz njeno čovekoljublje i kroz ljubav prema druženju koja animira populaciju Jagodine pre svega za sva ova naše susrete u prethodnom periodu i jednostavno kroz poznavanje tog njenog engleskog jezika uključuje se u sve neke pore humanitarnih akcija. Pa jedna od akcija je recimo i poseta Slankamenu ili bolnici u Slankamenu gde smo mi kao asocijacija kulture i druženja, zahvaljujući njoj normalno, posetili tamošnje stanovnike ili osoblje bolnice i eto svojim prisustvom uveličali, svojim programom uveličali taj neki boravak ljudima u bolnici. Na neki način gospođa Šaranović je jedna od elokventnih osoba i osoba koja zaslužuje svaku pažnju i poštovanje pre svega nas Jagodinaca, a sa druge strane njene aktivnosti u sferi tog verskog druženja, dakle verskog druženja kad kažem ona je i savjetnik i čovjek koji vrlo pomno prati te crkvene manifestacije ili već obredne manifestacije i obrala se čak i na jednom od naših druženja gdje je bila i kolačar shodno našoj slavi Svetog Save ili Sveti Sava u našem japanskom centru. Gospođa Teodora je također u delu kulturne saradnje napravila most saradnje sa profesorom doktorom Jovom Toševskim, promovisajući njegove knjige na jednom celovečernjem druženju i u par navrata se normalno obrela na nekim novim meridijanima sa svojim idejama, a također je i zagovornik saradnje sa diplomatskim korom kroz priču da je bila domaćin recimo ambasadoru Indije, pa ambasadoru Nigerije i još par njih koji su inače bili naši gosti ovdje u Japanskom centru ili već u gradu Jagodini. Samim tim smatram da je gospođa Šaranović jedna od naših glavnih saradnika i jedna od vrlo pomnih i revnosnih članova
našeg japanskog druženja. Porodica Matejić, zapravo porodica vašeg supruga, je već generacijama u Jagodini, a pričali smo o vašim Šaranovićima, međutim o Matejićima čini mi se nismo dovoljno. Da, porodica Matejić je stara jagodinska porodica i moj unuk Čedomir Matejić je Čedomir 3. On je 5. generacija potomaka porodice Matejić. Njegov čukun deda i čukun baka su živeli u Jagodini. Ja jako volim da se šetam sa mojim unukom i mi pričamo i tako neke dečije mudrosti saznajem, a ume i nekada malo da kaže nešto što meni baš ne prija. Ali evo sad kad pričamo o tome, o tim šetnjama, setila sam se nečega što je vrlo interesantno uopšte u životu naše porodice. Moja mama je već bila u penziji i nas dve šetamo i pričamo. I u jednom momentu ja njoj kažem, pa dobro mama, ti si ceo život provela ovde. Nekada se dešavalo da po 2-3 dana ne dođeš kući zbog posla, primarijus u zdravstvenom centru Jagodina. Pa kako se to desilo da nikada nisi dobila nikakvo priznanje niti orden? I šetamo mi, zaustavlja nas jedan pacijent. Gospođo Šaranović, znate, sećate se vi mene, ja sam onaj kome je mašina samlela creva, pa ste me spasili, idemo dalje, drugi pacijent, opet ja sam zahvalan, krava me ubola u trbuh, 3. je slomio nogu i 4, ali kao da se stvarno namerno nekako desilo da je puno ljudi prišlo i zaustavilo nas i zahvaljivalo i onda se moja majka onako dostojanstveno okrenula prema meni i rekla je, meni takva priznanja nisu potrebna, ovo su moje priznanja.